Ho, gde ste, bre? Šta je bilo, čika žare, malo druženja sa omladincima, nije na odmet, što bi rekli. Nije, bre, nego da vidim šta vam rade ovi motorci, šta vas muče toliko? Pa ja sam na njih i mislio. U sunce ti, malo, pokvareno. Samo ti se sušiš, igramo ja, Viktor i Mirko protiv njih, može? Okej, samo da ih operete. Klinci, ajde da vas razbijemo večeras, pa da idemo. Dobro povečanje. Dozvolite mi da vam predstavim našeg novog trenera, Žaneta. Žare, Paun vam je novi trener, a? Da, otkud ga vi znate? Otkud ga mi znamo? Otkud mi znamo? O, ne, pravo pitanje, otkud ga ti znaš? Pa, to mi je trener. To ti trener. Jel ti znaš ko je čovjek, bre? Jel ti znaš ko je čovjek bio, e? Dok, mislim, dok se nije povredio i dok nije... O, propio da, se da. I o, kaži slobodno, bre. Dobro, to si ti rekao, što se... Ali sad sam fit, igram s juniorima, vidiš? Pa di si me, Paone, be! Gde ste, matorci? Gde si, Žare, care? Ale, pićao. Kako je, ptica? Bre, što mi decom učite, bre, šta je? E, ali nije fair što ste doveli profesionalce i zato ima da vas razbijemo noćas. Sad ću da viš ko je deda. Ako dobijemo, ćutiš tri treninga, jel u redu? Mutav! Dogovoreno. I pet, samo ih operiti, rekao sam već. Ajde tamo. Znači, treneru, moja pozicija je tribina. Razumem okay. I nije mi teško. Ajde, malo se zagrejmo. Gde ste, dezeri? Da. Gde si bre, Mario? Evo. Za loptu. Svoje dragocino vreme sedit će ovde s jednom neodrasnom osobom. S jednim klinicom. Okej. Okay. Ako nisam dobro društvo, ću da idem. Pa idem, hoćeš. Čekaj, sine, pa ja sam dobio opkladu, ili tako? Pa vidite. Nema vidite. A što? Ne,
Gotovo. U redu. Mirko, vidimo se na treningu, je li tako? Tako je. Super si. Super si. Pavle! E? Držimo ovog Mirka, znaš. Ako ostane na ulici, nema šanse uopšte. Pa radim ja na tome. Treba i nama. Ne brinu. Sve za večeras. Hvala našim gostima. Vidimo se sljedeće nedelje. Srećo, ja sam. Evo sad sam ušla u kuću, jo, umorna sam, znaš kako je. Pa nisam te zvala jer sam sinoć spavala na drugom mjestu, izgubila sam ključeve, tako da nisam bila kući. Hm? Ma kod onog Žareta, onog mog kolege, znaš. Jao, Milice, molim te, nije se ništa dogodilo, razumeš? Ostajem, umorna sam, idem da se tuširam, pa... Pa dobro, sladak je, drag je, simpatičan. Malo je nešto, nemam pojma, više jako sve malo nešto sad. Sve nadmeni, bre. E, Cico, ajde te zovem za 15 minuta, molim te. Strašno sam, idem se tuširam, strašno sam umorna. Važi? Ljubim te. Lakoća, lakoća s kojom je čovjek igra, s kojom ih je okreto ko volove, ja to nisam mogao da poverim, to mi je bilo fascinantno. Sa onakvom nogom igra tako dobro. Da bre, dobro, vidi mu se sve to za nogu, ono, vuče na tu stranu, ali pokido, poludeo čovjek, bre. Znači, ne bi vero, ne bi vero. Jer treba još nešto ti kažem, osim da Mirko dolazi danas na trening. Nema šanse. Brigove. To je glupo skroz. Što? Pa jedina pozicija na kojoj Mirko može da igra je ovo na kojoj ja igram. A on nema sile da dođe na trening. Uopšte nije tako, znači niste bogom dani ni ti ni on za tu poziciju, ono, nešto će se već smisliti. Meni se samo činilo da je on, ono, 100% kao... Što je to? Zar ti nisi mutav tri treninga? Što? Reci im, Rade, objasni ljudima. Žare, rekao, Rade tu. Malom Radetu, da ako dobiju matorce Rade, Ćuti, tri treninga, Žare care. A Jelja, što si ti ovako popularan u društvu? Vidim, držiš banku ovde nešto. Pa da, pa nema toga sa tišina, razumeš? Nema toga više. Desi, Mirko,
Gospodo, ovo je vaš novi saigrač Mirko. Mirko, ovo je Nataša, naš pomoćni trener. Nataša, ovo je Mirko. Ćao, Mirko. Ćao. E, dobro, ajmo da radimo. Voja i Mirko ovdje sa mnom, Nataša ti odredi ostatak ekipe tamo. Ajmo. Ostavi torbu bilo gdje, baci kamo. Ne, preskočio si dve faze na kraju, znači desna, varka desnom rukom, desnom nogom ka košu, pa levo rukom šut. Ajde, gledaj sad, polako voj. Pa malo mekše to vojo, ajmo. Ne, Mirko, dve faze na kraju imaš koje preskačeš, posmatraj voju, ajde. Ok, desna. Ulaz, leva. Ajmo. Rolim, desno. Mirko, ponovo ti kažem, imaš dve faze na kraju koje ponovo preskačeš, ne znam zašto. Desnom rukom pokušaj šuta, varka šuta. Desnom nogom ka košu, prebac na levu ruku i onda koš. Ajmo. Ajmo, ajmo. To. Nema kroz noge ništa, što to radiš? Ajde, koncentracije, ajde. Nije vam mnogo glupo. Šta je glupo? Pa ne, glupa ideja, uopšte ne znaš što sam dolazi. Šta je glupa ideja? Samo pokušaj uradit to, nemoj tako da reaguješ, ja ti dajem prijateljski savjet. Ma ne, ti mi daš prijateljski savjet, mi ste najbolje sve znam. Ne, stvarno, Mirko. Šta stvarno, Mirko? Pa nije... Mirko, nemoj da se svađaš, ovo nije mjesto za svađu. Je li to u redu? Pokušaj... Naravno da je u redu. Ovo nije mjesto za mene. Šta je bilo? Radi tamo, bre, gdje će... Mirko, stani, Mirko. Šta ti je? Ne, ti si u redu, stvarno, ja... Šta? Ne razumem, u čemu je problem? A ne, ne mogu da se skoncentrišem da radim kad mi neko govori šta treba da radim. Dobro. Izvini. Aj, čao. Ništa. Odličan si bio.